Kako ćete proslaviti Novu godinu? Kako ću proslaviti Novu godinu? Pa, neka dnevna žurka po lokalnim kafićima, pa onda možda neka večernja, ne znam, ali uglavnom u društvu najdraži, svojih prijatelja, porodice, to. Novogodišnju noć ćemo obeležiti, no, što bi se rekao, porodično, ćemo u Novi Sad malo da šetamo na trg i to je to, deca su sa svojim društvom, već po nekim kafićima i diskotekama, tako da ništa specijalno nećemo, više smo orijentisani na Božić, koji je onako, ja se nadam da ćemo kao i svake godine porodično proslaviti u krugu porodice u našem domaćinstvu i to je to, ono, ništa sad specijalno, a svima bih iskoristio priliku da poželim srećne i novogodišnje i božićne praznike i vas i vašu televiziju. Na putu za Njemačku. Radim na železnici. U kućnom ambijentu, najbolje sa komšijama zajedno. Sa porodičom kod kuće. Ništa posebno, tu smo u mestu, ništa posebno. Ja nigdje ne idem. Nigdje, gotovo, naša je prošla. Kod kuće. Televizija i malo hrana i zaspati kad se bude telo. Ne idemo nigdje. Jako lepo sa porodicom, došla mi je porodica iz Njemačke, jedna iz Irske i spremamo se i tako želimo sve najbolje svima i samo mir i zdravlje i sve će drugo biti. U porodici. Mislim, kod kuće. Pa bit ćemo u hotelu, ja mislim u Vrdniku ili u Beogradu kod familije. Mi smo ovdje u gostima iz Holandije, smo došli kod moje majke, pa ćemo tako u Beograd centar i vjerojatno Vrdnik par dana i u Šidu par dana s prijateljima na večeru i to je to. Nikako. Nikako. Penzioner. O, pa mi u Ležimiru. A idemo se s avionom, zezam se. Pa di ću kod kuće baba, di će baba od 70 godina i kusur? Di ja da idem u hotel, jel? Pa nisam išla ni u mlade dane, deco. Hvala vama, mislim, nemam, ja se ne ljutim da. Neko će negde da dočeka, a ja u Ležimiru. Gledam televizor i onda kad bude ponoć, već pri kraju ja putujem.